vidiš sve. Gde je moja žena? Tu ti je iza u šuška. Jel smijem da je dama ovina? Šta? Ovo. Pa ne znam. Načo, to je kor. Vina predala. Viša kor. Da, je, da je. Vine sad u transcendenciju. Koji užas. Kale, kale. Kao, jebova. Totalni reterno. I nemoj sad tu da umrdeš, budi pametna. I upa razmrdeće po celom te. Tako. I malo na repić. Da, to si već uradila. Tu malo još samo. Še imamo dobra ove pločice. Ljuči iz muzeja, pa nam obi u kupaciju. Ovo je još kad je Marija Trandafil bila živa. To su njene ploče. Autentične. E tako, sad samo da se osuži. Znači, obu je potpuno bezbedno, ono... Možete farbati jezik. Udalo. Da je bezbedno, ne bi ti bila tako luda. To ti sad te farbe, ono. Ušlo ti u glavu. Ofarbat ću i tebe. E, dobro. Kao kren sa ono kama mi se obrisalo na ogu. Drška. Dila. Majko mi. Dila, pa. Dila. Stani, sedi. Sedi lepo. To je polu sed. Lepo sedi. Mir. Drž. Mali djavo.